Hoću s jedne strane da vam kažem što više o tom narednom automobilu, a sa druge strane neću da se priča iz jalovi, hoću da se to desi pa tek onda da vidite o čemu se tačno radi. Eto, jedan hint koji mogu da vam dam na novi automobil jeste da ima preko 300 konjskih snaga i da će biti sigurno interesantan za videe i za kontent što se tiče samog mog YouTube kanala. Dakle, da vam krenem priču o prodaji moje Honde, drugi po redu Honda Civic 10. generacije. Mislim da ste svi onako upućeni u sagu koja se dešavala prethodnih godina sa Hondama, da sam prvo kupio pre-facelift model iz 2017. godine u crvenoj boji, identičan automobil, to je sa identičnim motorom 1500 kubika, 182 konja turbo. Prodao njega, kupio Touarega, tu se realno zajebo, prodao Touarega, kupio ponovo Honda Civic 10. generacije, s tim što je ovo facelift za 2020. godinu i u Sport Plus paketu je opreme, tako da ima malo bolju opremu nego ona Sport koja je bila crvena. Ima panoramski krov, adaptivno oslanjanje, malo je promenjen infotainment sistem, Wi-Fi punjač mobilnog telefona, keyless sistem, tako da se automobil pali na dugme i par dodatnih zvučnika, tako da je malo bolje to ambientalno, to jest ambientalni doživljaj boravka u kabini automobila. I kome duže zna, kome bolje poznaje, zna konkretnu priču o ovom automobilu. Rekao sam, pošto sam ga kupio u Delti, održavao ga tamo, rekao sam, ovo je po pitanju specifikacije, po pitanju boje, dizajna, atraktivnosti, ne znam, male potrošnje, male registracije, dovoljno prostora, znate da imam dva klinca, to jest da imam dečija sedišta pozadi, da je udoban automobil za grad, da ima veliki gepek, a da je opet ekstremno dobar što se tiče vozačkih karakteristika. I svim ono bliskim prijateljima sam rekao, ovo će ostati auto u porodici narednih sigurno 5 do 7, možda i 10 godina. Nisam hteo da ga prodajem, nisam hteo da njega ono rasitim, što se kaže, da bi dodao za neki drugi auto, već sam hteo, ako budem kupovao novi, veći, bolji automobil, kupit ću to sa ono nezavisno od ovog automobila. Kad skupim novac, tad ću da kupim. Što se kaže, planovi su tu da bi se kršili. Dešava se situacija koja je, to jest dobijam ponudu koja se realno u stvari ne odbija. Malo sam limitiran što se tiče vremena, tako da će i to biti još jedan challenge, što se kaže, da se proda automobil u nekom narednom periodu, nekih mesec dana. Ako se to ne desi, vraćam se na priču, ostavit ću ga da bude u porodici kao prvi, drugi automobil, kako god već u narednom periodu. Opet znam, iako to nije najisplatljivije, najbolje kao stranci što rade, kupite auto, vozite ga 2-3 godine i onda ga prodate, tada nemate nikakvih ni ulaganja u automobil, niti gubi mnogo cenu. Sve to znam, ali ja sam u svakom slučaju bio prezadovoljan, to jest i sad sam prezadovoljan sa autom i ne bih to radio, ostavio bih ga ono što se kaže da bude u porodici koliko god to trebalo da bude dok mu ne dođe vreme stvarno za prodaju. Još jednom kažem, stvari se brzo menjuju, dobijam ponudu koja se ne odbija i onako razmišljam par dana šta da radim. S jedne strane mi je žao, s druge strane, znajući šta mogu da kupim i da dobijem, i što se tiče mene i što se tiče kanala, gledanosti i svega, mnogo je dobra priča u pitanju. I ono, kažem, dobro, prelomim, ok, kupit ću auto, ako se to desi u narednih mesec dana, ok, ako ne, ova Honda Civic mi ostaje i opet ću biti i više nego zadovoljan. Sad, što se tiče konkretno ovog modela, znate i sami da sam sa crvenom i sa ovim automobilom sam prešao skoro 100.000 km, prosječna potrošnja na bord kompjuteru 8 litra, to je 7,8 do 8 varira, reći ćemo da je 8 litra prosek potrošnje. Auto je mali za registraciju, evo i podatak da sam ga servisirao pre par dana, urađen mu je mali servis u Delti i zamenjene su komplet kočnice, takođe morat ću i da ga registrujem, ja ga vozim svaki dan, ističem u registraciji za par dana, ne mogu da čekam da li će neki vlasnik da ga kupi ili ne, morat ću da ga registrujem, tako da će tom narednom vlasniku biti auto i registrovan godinu dana. Znači imate i zimske i letnje gume, zimske su Winter Continental
gume, letnje su Michelinove, tako da je ono opremljen automobil u svakom smislu. Čak ni u kupovini novog automobila ne dobijate sve što možete da dobijete kod mene. E sad, da se ne pretvori ovo u neki prodajni oglas, znati sami da uopšte nisam u tom fazonu, Tuarega sam samo oglasio na polovnim automobilima i dobio je sledećeg kupca, tako da nisam u fazonu da, ne znam, ni ja sad reklamiram svoje automobile na kanalu i da koristim kanal u tu svrhu, ali znam da će vam biti interesantno ako dođe do prodaje, ako dođe do zamene. Hteo sam da ostane ovaj video nekako na internetu kao lepa priča o tome šta će se u narednom periodu dešavati. Hteo bih s jedne strane, onako podeljeno mi je mišljenje, hoću s jedne strane da vam kažem što više o tom narednom automobilu, a sa druge strane neću da se priča iz jalovi, hoću da se to desi pa tek onda da vidite o čemu se tačno radi. Eto, jedan hint koji mogu da vam dam na novi automobil jeste da ima preko 300 konjskih snaga i da će biti sigurno interesantan za videe i za kontent što se tiče samog mog YouTube kanala. Tako da eto, to bi bilo to. Ako znate nekog da kupuje automobil u ovoj klasi, da mu je potreban dobro održavan automobil sa malom kilometražom novijeg datuma, obavezno mu javite, preporučite mu ovaj video ili mu date moj kontakt i što se tiče Instagrama i što se tiče maila. Aktivan sam, tako da tu možete da me kontaktirate. Eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da lajkujete, šerujte, subscribeujte kanal obavezno i vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!